Imate predavanje na temu teta isceljivanje. Prvo nam objasnite kakva je to metoda i kakva je to tehnika kada je u pitanju rad sa ljudima. Pretpostavljam da imate te neke treninge sa njima. Recite nam o čemu se radi. To je metoda koja je jednako dobra i za rad sa samim sobom i za rad sa drugim ljudima i trenutno u svetu je jedinstvena po tome što se može raditi sa podsvešću bez ikakvih ograničenja, bez ikakvih zastoja. Svi znamo da postoji svest i podsvest i da svest igra određenu ulogu, ali da svakako i podsvest utiče puno na naš život, ali ne znamo baš tačno šta, baš kako da dopremo do toga i da znamo šta ne bi znali šta s tim da radimo, da se nije pojavilo teta isceljivanje, jer nam ona daje uvid u sve, znači podnivoje podsvesti koji postoje. Možemo jako precizno da radimo s podsvešću, da nađemo šta je to što nam izaziva neke neprijatnosti kakve god u životu sada, u bilo kom aspektu. I onda, ako želimo, a naravno uvek želimo, to možemo vrlo brzo, vrlo efikasno i trajno promeniti, skloniti to, taj neki uzrok koji je, znači, loš i ubaciti, ako mogu tako da kažem, u podsvest neka nova pozitivna verovanja koja nam onda stvaraju potpuno drugačiji život. Afirmacije su postale jako popularne u poslednje vreme. Da li je i ovo jedan vid toga? Pa, suštinska razlika. Razlika je upravo u nazivu naše metode, teta isceljivanja. Taj naziv teta odnosi se na teta frekvencije moždanih talasa. To su od 4 do 7 herca. Dok afirmacije iz bilo koje, znači metode, kad se rade, uglavnom se rade pri alfa frekvencijama. One su nešto više od 14 do 28 i tada još uvek nemamo pravi pristup podsvesti. Zato je afirmacije potrebno mnogo puta ponavljati. Znači, znamo ili svakog jutra i večer, ili pola sata na dan, pa onda nam treba mesec, pola godine, godina, sa tom jednom istim rečenicom da radimo, da bi ona zaista duboko ušla u našu podsvest i dala neke vidljive rezultate u životu. Međutim, sa teta isciljivanjem, mi za par sekundi možemo tu afirmaciju sebi instalirati, bukvalno ugraditi u svoju podsvest i ona onda istog trena počne da radi, da prikazuje rezultate u životu, ali svakako u teti nikada ne idemo samo na ubacivanje tih pozitivnih afirmacija, pozitivnih novih verovanja, već prvo obavezno sklanjamo ono loše što je već uveliko radilo, pa tek onda na mesto tog lošeg stavljamo novo dobro.